Nema. Slabo pecavo. Ništa nismo upecali. Samo bela. I došao ovaj nesretnik, evo ovaj smuđ. Evo vidite koliki je. Sad. Mi bi pojeli jebi ga smuđ, ali ne možeš jebi ga, žao ti ga. Ovako mali, evo gledajte, evo vidiš. Evo, pustamo. Ajde, idi polako, da mogu te puštiti. Znači, nema. Ješćemo sardinu, nema veze. Mali je, šta ćemo? Doći je veći. Pa, kupilo se leba dosta. I sad taj hleb hoće da propade. Da ne bi propao ovaj hleb, jebe ga, već malo propao. Znači, moramo biti brzi da ovo malo ispečemo, da ga osušimo i on može da traje dok se ne pojede. Znači, sad sam malo naložio vatru malo jače i dok to ne stiša se malo vatra, neću ostavljam, ali ima se hleba sigurno za jedno 15 dana, 10-15 dana. Znači, da ne bi, jer prodavnicu neću vidjeti skoro, mislim. Kad ću da je vidim. I onda sve ovo što smo poneli, to je to. To je ono što sam vam pričao. Da je moj drug Pišta pokojnja se 10.000 provodio mesec dana na čamcu. Evo sad jebi ga. Malo je spao je ovaj standard. Ako koristite dva jaja da se hranite tako, onda ćete moći. Međutim, ljudi su mladi, neki jedu puno, pa teško je to mogu da tako. Znači, ovo je jedan vid mišika. Je, ovo mišika spava. Doručko je dve viršle. Inače, Toma sad kad dođe, on isto donosi takav hleb. I čovjek je mršao, on jede puno hleba, jede samo to krišku dve ispečene i to mu je dovoljno. Što se tiče pecanja, stoji sve to, nema udarca. Što se tiče balvana, pliva je poneki, ali nema toliko kao ranije. Oblači se ponovo nešto. Vidit ćemo šta će biti. Mi smo tu, toplo je, šporet radi. Evo ovaj, dobro se ispekao. Znači, moram da se sad posvetim malo pečenju hleba. Pa se vidimo drugi put. Sve se prati. Jesmo na čamcu, ali sve se prati. Ne, tako se namestilo je bio. Tri utakmice i sve moram da gledamo. Sad teo bih da gledam i Hrvati, ali na ovom drugom.